ustanova u kojoj se nalazi. Dom zdravlja Sečanj, ja sam direktor Doma zdravlja Sečanj, pa sa pesmina Šešnjeva. Dom zdravlja Sečanj je ustanova primarnog nivoa zdravstvene zaštite. Ona pruža usluge stanovnicima opštine Sečanj na 10 naseljenih mesta. I opština Sečanj je obuhvata površinu od 523 kvadratna metra. I ima oko 13.200 stanovnika. Zajedno sa dve opštine Srednjebanatskog upravnog okruga, opštinama Nova Crnja i Žitište, učestvovali smo u realizaciji projekta Srpsko-ruska mobilna klinika. Ovo je jedan od najvažnijih projekata Ruske humanitarne misije u 2018. godini. Ovaj projekat je od posebnog značaja za najstariju populaciju, stanovništvo koje ne poseduje zdravstveno osiguranje, kao i za one koji nemaju svakodnevno lekara u svojim naseljenim mestima. Zahvaljujući ovom projektu, ovo socijalno ugroženo stanovništvo moglo je obaviti besplatne preventivne preglede i dobiti kvalitetnu medicinsku pomoć. Ono što ovaj projekat čini specifičnim jeste korišćenje novog vozila mobilne klinike. Vozilo koje je opremljeno specijalno za prijem pregleda pacijenata u samom vozilu. Sastav ekipe koja je učestvovala u realizaciji projekta su činjeni rusko-srpska lekarska ekipa i pomoćno medicinsko osoblje zajedno sa porodicom. U ovom projekta ekipe su posetile 28 naseljenih mesta u ove tri opštine, znači kao što sam rekao, Žitište, Crnja i Sečanj. I obavljeno je 604 preglede. Od toga u opštini Nova Crnja 130 pregleda, u opštini Žitište 223 pregleda i u opštini Sečanj 251 pregleda. Ovim putem želim da se zahvalim Ruskoj ambasadi, načelnici Srednjebanatskog okruga, Ruskoj humanitarnoj misiji, predsjednik opštine Sečanj i naravno svojim kolegama koji su učestvovali u realizaciji ovog projekta. Iskreno se nadam da ovo neće biti kraj naše saradnje sa Ruskom humanitarnom misijom i da je ovo bio samo prvi zajednički korak ka budućem napređenju zdravlja stanovnika Srednjebanatskog okruga, a naravno i proširenju. Također se zahvaljujem svim gostima koji su se odazvali pozivu i prisustvovali u ovoj konferenciji. Ja bih sada zamolila predsjednika opštine Sečanj da nas obavlja. Predraga Rađenović. Hoćeš stati? Hoću. Odnosno, hoću. Danas sam posebno srećan što započinjemo, siguran sam, jedan u nizu pregleda i aktivnosti našim sugrađanima pomognemo da besplatno se preventivno pregledaju, da bi mogli biti zdraviji, bolji i uspešni. Velika zahvalnost, nije bitan redosti koga će prvo prozdati, nekako uvek to moram da kažem, krećemo dama od našoj dragoj načelnici koja je započela ovu aktivnost i u naše tri male opštine uspela sa našom dragom braćom iz Rusije i humanitarnoj organizaciji da obavimo ovako uspešnu akciju. Samim tim da je pregledalo 600 ljudi kojima je teško da odu do Zrenjanina, ne mogu lako baš da stignu, treba tu da se izdvoje sredstva. Veoma sam srećan što su se ljudi odazvali i došli tu. I nadam se da ćemo u narednom periodu, zahvaljujući odličnom poznanstvu i saradnji s ambasadom Rusije i našim dragim prijateljem, pomoćnikom, prvim savjetnikom ambasadora, oprostite, ako nekog zaboravim, Dom zdravlja, okrug, spojeni smo u jedno, imamo isti zadatak, da unapredimo i da imamo bolju medicinsku zaštitu u našoj maloj, da kažem, u broju stanovnika, ali uvek kažem velika po srcu lokalna, uopšte na Sečanj. Mislim da smo na dobrom putu da razvijemo dobre odnose
i da ćemo u narednom periodu ovakve aktivnosti nastaviti, a sa našom dragom braćom iz Rusije nadam se da će to biti češće i da će to biti i uspešnije i bolje. Posebna zahvalnost ekipi lekara koji su obišli naša mesta bili i radili sa našim ljudima. Velika zahvalnost, dragi braći prijateljima iz Rusije. Ja vas u ime građana opštine Sečanj, u lokalnom službu, u moje lično ime, sve pozdravljam i od srca vam se zahvaljujem. Hvala. Načelnicu Srbijevanskog okruga, da nam se obrati. Dobar dan svima. Ja prvenstveno želim da izrazim zadovoljstvo što smo ostvarili saradnju sa Ruskom humanitarnom misijom na Balkanu i posebno se zahvalim Branimiru Nešiću, jednom izvršnom direktoru predstavništva za Srbiju, što je inicirao realizaciju ovih aktivnosti u Srednjebanatskom upravnom okrugu. Kao što smo čuli, u ovom prvom projektu Srpsko-ruska mobilna klinika učestvovale su tri lokalne samouprave sa teritorije Srednjeg Banata, Žitište, Sečanj i Nova Crnja. Pregledano je duplo više građana nego što je planirano. Nadam se da ćemo i dalje sarađivati i da ćemo proširiti saradnju i na ostale lokalne samouprave, ali ne samo iz oblasti zdravstva, obzirom da je memorandum koji je potpisan ukazuje na saradnju pri realizaciji humanitarnih, dobrotvornih programa iz oblasti i zdravstva i obrazovanja. Tako da još jednom hvala Branimiru, hvala predsjednicima opština, hvala direktorima domova zdravlja koji su se veoma brzo uključili to i posebnu zahvalnost. Zbilja želim da izrazim doktoru Viktoru koji je iz Moskve došao u naš mali Srednji Banat i koji je tokom ovih 12 dana nesebično delio svoje znanje i iskustvo kako sa medicinskim radnicima, tako i sa građanima. Još jednom hvala vam puno, nadam se da iz Srednjeg Banata nosite tople, lijepe utiske i da ćete nam doći ponovno. Hvala svima, hvala što ste danas došli. Ostali Ruske humanitarne misije, mogu da kažem da je danas završen jedan veoma uspešan projekat. Kako predsjednica, načelnica okruga rekla, znači, duplo smo premašili zacrtani cilj, a sa svoje strane bih hteo da kažem da je gotovo polovina pregledanih pacijenata bila, su bili pacijenti bez zdravstvenog osiguranja, znači ljudi koji nisu mogli da računaju, nisu ostvarivali svoju zdravstvenu zaštitu iz različitih razloga. U to ime želeo bih da se zahvalim svim timovima u svim opštinama i timovi za opština Žitište, Crnje i Sečanj koji su naravno našem Viktoru Belinskom koji je bio koordinirao rad svih tih timova koji je za ove 12 dana uradio i koji su u stvari svi zajedno ovih 12 dana uradili izuzetan posao. Od ljudi koji žive u tim naseljima gde smo bili zajedno smo dobili sve pohvale, znači da je ova naša misija zajednička u kojoj smo misija sa Srednjebanatskim okrugom i opštinom Sečanj i Nova Crnja uspeli da uradimo, da je ovo što smo zamislili zaista se na terenu pokazalo kao dobro i mi smo sigurni da ćemo slične projekte i dalje na teritoriji Srbije, Bosne i Hercegovine i drugih zemalja raditi, a sa Srednjebanatskim okrugom i neke šire projekte, kako je Tomačinica i rekla, koje obuhvataju ne samo zdravstvo, nego i obrazovanje i pomoć i tako dalje, tako da hvala vam svima još jednom što ste
ovde. Hvala puno doktorima, medicinskim timovima i da se vidimo i sledeće godine sa nekim dobrim projektom. Hvala vam puno. Ja bih sada zamolila prvog sekretara ambasadora Rusije da nam se obrati kako to da. Dragi prijatelji, dobar dan. Ja bih želio pre svega da vas pozdravim srdačno u ime našeg ambasadora i u ime ambasade Ruske Federacije u Srbiji. Meni je čast i zadovoljstvo da dođem kod vas. Mi koristimo svaku priliku kad nas zovu mali gradovi Srbije, a posebno kad postoje jedan ozbiljan razlog. Mi imamo veoma dugačke veze sa Vojvodinom, vjerovatno vi znate, i Rusi u svakom slučaju to nisu zaboravili. Još od sredine 18. veka Rusija je vezana sa Vojvodinom neposredno. На позив кралицы Елизаветы выше хиляда сырба, баш са ових просторе приселилися у Русию и дали озбилен допринос на развою русской державы. У свой ред руси, кои ми зовемо Белые Руси, након революции 17-го года, се нашли овде и овде наишли на изузетно добар однос локалних Срба и добили овде своє друге отажбіння. І не случайно, один разлог, наравно, били люди, а другий разлог били, що Воєводина і Банат ваш лично Рус. Що се тиче Ради Русской гуманитарной миссии в Сербии? Я би желел да кажу правство. Веома битно и значайно, когда у Сербию стижу некий русский познатый изводячий, кроме что Кора Александровна, или кад стижу мошки русских средств, то е веома битноство. Али, по мене, треба радити више на томе, да би Срби, сваки буквално човек, имал могучност да осети реално неку помощ, као, например, запошлявање у случаю доласка русских фирми, или овако директно медицинску помощ. Я веома сам задоволен, что чуло данас бройки, више от 700 люди добили помощь, поддержку. И, наравно, ово и посол треба да наставимо сви заедно. Что се тиче амбасаде, наравно, ми ћемо дружити сву необходну помощ, поддержку овом проекту. Я сам сигурен да ни то край, баш почеток, али почеток. И ми смо ту, нећемо оставити вас. Hvala. Sada mi je posebno zadovoljstvo pozvati svoga kolegu, doktora Belinskog, da nam iznese svoje impresije rada sa srpskim lekarima. Prije se, dobro dan. Хочу поблагодарить за те условия, которые вы создали как для отдыха, так и для работы. Желаю быть здесь законами на тот прием и условия, на просто створили кампус за отдых, как и салат. Они были идеальными. Я вижу, да. Результатом этого является то, что мы смогли отсмотреть более 500 пациентов. То есть за последицу имамо, да, смогли да прегладамо больше 500 пациентов. Отдельное большое спасибо тем коллегам, с которыми я осматривал этих пациентов. Особенно захваливаемся другим коллегам, с которыми мы специально приглядывали эти пациенты. Помимо той помощи, которую мы пытались оказать данным пациентам. Помимо той помощи, которую мы пытались оказать этим пациентам. Я думаю, что мы подчеркнули друг у друга те знания, которые нам пригодятся для дальнейшей работы. Мы с вами успели до размерения и знания, которые нам будут необходимы за данный раунд. Надеюсь, я вам был полезен. Надеюсь, это самое удовольствие. И всегда буду рад еще раз неоднократно участвовать в этих или каких-то иных миссиях на Балкан. И кое-как чем быть и драгу, но со задовольствием все участвовать в данной миссии на моих проектах на Балкан. Большое спасибо за доверие. Ну, вам хвала, благодарю вас.